Mirović 2, Nikola Janković 3, Slađan Rakić 4, Andreja Stojanović 5, kapitan ekipe Nikola Vasiljević 8, Filip Stojanović 9, Dejan Đević 10, Aleksandar Jovanović na klupi za rezervne igrače. Nema akademije, ima akademije. 94-1, Milan Ilić 28, Strahinja Bošnja 29, Mitar Radivojević 30, Damjan Vojkov i 32, Marko Pavićević. Pomoćni trener Milan Simeunović, fizioterapeut, predstavnik kluba Dragiša Urošević i komesar za bezbednost Nikola Blagojević. Službena lica na ovoj utakmici su Dragomir Stanković, glavni sudija Milan Stefanović, prvi pomoćni sudija Goran Bogićević, drugi pomoćni sudija Ivan Krstić i četvrti sudija Ivan Nikitović. BMT, dobrodošli na stadion Sportskog kluba Kolubara. U fudbalskom sportu nema mesta izražavanju bilo kakve forme, da se pravila ponašanja na stadionu i da ne koristi. Ovo je nerealno. Dobro.
Stop!
Odvali komad, brate, terena tamo, da. Da. Odvali komad terena, brate. Izrilja ga, čiča. Evo, mi je na kubanu u stanu.
baš ramu da dođem, pošto mi zaberam i idem. Mislim, lako, na tom nekom da krenemo kod deset, koji treba bolim sa Milićem, nešto vamo tamo. Aj, vidjet ću ja sa Milićem, pa ću ti javiti. Možda može, sam ja završen sa Tekom i da ostavim ovaj ovaj džavo. Šest i dvadeset. Pa očinim da oko koja devet, aj devet da kažem. Pa samo ja završim ovo, ovdje malo mi se kuće da vidim i tako. Gledao sam da ovdje vidio da će ovdje na kameru. Golman dobro udario sa tivo, a? Igrač. Prva vodi rezultatom 2:1. Mali futbol. Tako je krenut. Ušao je jedno 15-20 minuta na kraju.
ajde, palne da kaže gol u šotu. Ovo je nije to ni na trening da ovdje, ali da ga... I sad ga ne vodi, a? I sad ga ne vodi. Ide Aca, doveze ga, doveze ga Šotić, doveze ga. Da, ti tu je, hvala, on je tamo Aca. Sve na Acu. Ali da sam mu kaže i ovaj mlađe. I bolje to je što ti ne imeđe. Ja sam, gura, ne. Traži li me, otišta, ušta. Bolje nemoj da pričaš ništa. Da, dobro. Vidim kako je Aca prošao kada to su pričali. Aca je više bio na klupi, nego baš mi je drago da ti igra. Dođi! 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 Dođ
Igra dobro, ali izmeo za 80 minuta. Je Thank you.
stari kao će. Hladno je. A? O, ti su full obuče. Samo da ne bude kiše. Da. Danas po centru ćemo morati gledati da je kiše. Ti si borac, ima, stvorio si, a u botom. Šumanija šopa, da, šumanija šopa. Gde, onda nema nigde pokriveno ništa. Kako snimao, samo malo.
Pa ste mi malo, brate, prekrio kamer. Da, na, ali što? Kako je vreme krenulo? Evo
leži. Da li sad da leži, da se vodi i snijeg i sad še. Ja sam to vraćao,
Mene izbošilo. Sad,
gde je pola sata. Što je sreći, šta je? Thank you.
Que bom depois. Yeah.
Izmena u redovima Kubarskog klubnog klubara, u igru ulazi Marko Simić, a iz igre izlazi Vlada Ostavljev. Thank you.
Žao je da vam stojim mjesto poluda, brate, baš se nešto zaledio. Kako ko hoće. Nešto sam radio, ne znam. Ajde,
Ilić. Da, sve redi. Kartone, gdje sad u zadnje minuti. Cijelu utakmicu ne deli, sad se nadeš. Da, to što kada. Nije, bilo je prekušaj, ali. Thank you.
I bio se s golmanom za sve vreme se žuri. Biće krvi na kraju. Ne ozbilj. Nešto ga nogataju. Je li ovo 87? Šta je? E, super. Dali smo ovo i zadnje.
Sam stavio masku, ja, aha, to. Da, da nije maske, ja, ovo, i da bilo što hvala te. Ideš na konferenciju? Ideš na konferenciju? Opa, za kraj.